Okej. Da se čujemo. Se čujemo. Nadam se da se čujemo. Zorana, kakav je to šlic večeras? Nešto predugo. Pa malo je otvoreni. Ali dobro, zato sam gore zatvorena. Tako da bar šlic neka bude otvoren. Zakopčavaš se, menjaš stil, a boga mi, kao da se vraćaš. Pa nije, promenila sam se iskreno dosta. Dobro, ne mogu ja baš svaki put da budem zakopčana do grla, ali vidi se po mojim nastupima da sam se okrenula dosta što se tiče oblačenja. Zoran, evo mene zanima, nakon što si završila takmičenje u Zvezdama grada, desio se onaj najveći hit, ali da li si verovala da ćeš za tako kratko vreme ovako uspjeti da napraviš? Iskreno ne, ja moram da kažem, mislim, Sikter je stvarno veliki hit i imam tu jednu pesmu, naravno imam još 5-4 pesme pored Siktera, ali Sikter je napravio najveći bum. Ali eto, desilo mi se sad da sam snimila cover Večera i da je to toliko razvalilo da mogu slobodno da kažem da na nivou kao da sam snimala neku pesmu. Eto, toliko je to odjeknulo, svi živi pevaju Hajde kući, hajde se Večera, tako da ništa ja ne očekujem od mene i nekako sam previše skromna. I sve što mi se ovo dešava, u šoku sam. Da. Jer nekako mnogo sam mlada i onda stanem na crtu sa nekim koji je mnogo stariji, koji je mnogo više godina od mene na estradi. Tako da sam ponosna na sebe i hvala dragom Bogu, hvala mojim porodicima i saradnicima koji su uz mene i koji mi pomažu. Evo recimo, Viki Miljević, dve pesme, evo crno na belo, vratila se na Velika vrata i vratila se Dragane. Kako se mi dve pesme? Ne znam, Hajde kući, mislim Večera. Kući, da. Obe pesme, recimo Viki, obe su njene pesme, ali niko ne sluša u njenoj izvedbi, nego slušaju sve prepevane verzije. Kako Crno na belo su prepevane? Iskreno, ja mislim da slušaju njenu verziju što se tiče Crno na belo, ali Viki je Viki. Pa nismo imali iskreno kontakta, neću da lažem, nismo se ni čule, ali mislim da je ženi drago. Sutra neko da oživi moj pesmu, meni bi bilo drago, tako da ne vidim da ima nijedan problem. Čak je ni na društvenim mrežama pevala pesmu, znači da je drago. I najbitnije da smo pesmu oživjeli. Ako bude tražena neki procenat, neke pare. Daću joj. Ili da te tuži, je li se plašiš toga? Zašto bi me žena tužila? Pa pevala sam njenu pesmu. Pa zna, ali plaćena su autorska prava. Tako je, tako da generalno mislim da nema potrebe niko da nikog tuži. Evo, pesma je zadnjih mjesec, danas skoro već 3 miliona, ja pratio sam je da je bila, skoro je bilo sad već 3 miliona. Da, pa niko nije verovao u tu pesmu sve mene. Ja sam trebala da radim inače kavere s nekim orkestrom i odustala sam u međuvremenu i odam na kafansko veče i snimim taj kaver i oni mi je kao, ma daj bre, to je Seljana, to je glupost. I ja kažem, ne, vidjet ćete da će ova pesma da razvali. I tako je bilo i posle smo nešto kladili, tako da sam pobjedila. Što je rekao Brena, znamo da si bliz pesma? Brena iskreno mene podržava pošto mene vozi Meda. Ona meni kaže samo polako, strpljivo i to je to. Svaki uspeh ono, mora da se sačeka, jer ja sam ipak jako mlada, tako da vreme radi za mene. Da li nešto od svojih pesama da radiš kamere? Ti si gerisala nešto? To ne. A koji bi ti njemu ovak? Generalno, Marina je mnogo problematična za kad se treba da se plati. Nije to isto problem pare, nego da ti onda dozvolu, pošto je Futa ostao naslednik toga, tako da je to malo jako. Je li stvarno komplikovan toliko da se dođe do njega, da se uopšte dogovori? Pa ne znam kakav je čovjek privatno, ali što se tiče tih autorskih prava, obarao je mnoge kanale i pravio je mnogima probleme, ali dobro, razumem, ako neko nije nešto platio, onda i treba da ga oborim. Da li te muvaju sada dečka ili imaš već dečka? Pa evo, baš juče sam napravila jednu šalu na Instagramu da imam dečka i bukvalno toliko poruka sam dobila, te srčanih udara da kako će dobiti, da će da se obese, ali eto, na kraju sam rekao da je april ili i da nemam dečka i onda su se vratili svi ti koji su otišli. Ali ja da ti kažem nešto prelepo, sigurno. Hvala ti. Pazi za kraljicu bakšiša, je li to Rolex na ruci sija? Nije još. My course, tako da nije. Nisi još došao do Rolexa? Nije, mislim da meni je iskreno bitnije da kupim neke stanove, neke druge stvari, wow, nego da imam na ruci Rolex. Svite, koliko imaš stanova, kažeš, bitno mi je da kupim neke stanove? Dva, tri,
Pa dobro, sad ovaj, kako se zove, skoro sam kupila stan u Šapcu, planiram još da kupim bar 2-3 u Šapcu i onda za Beograd. Bravo. Tako da, iskreno, zahvala sam. Pa, pričala sam skoro sa Milijem, eto to ću da mu otkrijem. Skoro sam pričala tako da planiramo možda neki album, ako ne bude album, pošto je sad teško, nema tekstova, nema dobrih kompozicija, a sad da mi je stalo da izbacujem neke krševe od pesama, nije mi iskreno stalo. Tako da, bolje da izbacim jednu ili dve pesme, tako da u junu verovatno će da bude. Znači, Milij i dalje vodi karijeru? Da, da, Milij i dalje tu uz mene, svakako stoji iza mene i Grand Produkcija, Žika i direktor Živić, tako da se svi mi tu onako dogovaramo. Hvala ti. Hvala. Hvala vama. Ajde da idemo, da radimo nešto za TikTok.